U nastavku Grand Parade govorimo o zdravlju. U ime Bio Eliksira sa nama je gospodin Slobodan Veličković. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, dobro ste našao. Evo, jedan izvesni period nismo se družili. Verujem da ste dosta toga imali kada je vaš posao u pitanju. Sa kakvim informacijama nam dolazite? Pa ajde ako zimu sada da napravimo na neki način analizu kakva je bila. Jedna vrlo čudna zima i zaista puno bolesti, puno virusa, puno bakterija. Svi ljudi koji imaju problem tih prehlada i u kontinuitetu, znači kad se jedno čovjek prehladi tamo negde od jeseni, pa ne pušta gotovo i sad. I sada dolaze neki ljudi i kažu, ja uopšte nisam ni bio u situaciji da mi prođe prehlada. Tako da treba uraditi tu detoksikaciju organizma, postala je hit, očistiti disajne puteve, očistiti ceo organizam i verujte mi da se to neće dešavati, a onda da ne pričamo i o drugim bolestima. Čini mi se da ove zime, kao što i sami vi kažete, zaista dosta ljudi bilo prehlađeno, bolesno. Hoćete mi potvrditi tu informaciju, s obzirom da ste vi nekako i konkretniji u tom poslu? Pa da, pratimo to i pratimo evo sad početak proleća i sada ljudi imaju problem i sada ima ustanove, ima vrtići gde su svi bolesni, gde je veliki problem i mi sad apelujemo na ljude da, znači na roditelje koji imaju malu decu, kad vide da je zapušen nos, da dete teško diše, da se obrate nama, da pročiste organizam, da pročiste disajne puteve i neće dolaziti do tih tegoba. Nema prehlada, jako teško se čovjek postavi prehladi. I da ne pričamo o kožnim bolestima, ekcemima, psorijazi gde bujaju. Znači, to je samo koža kao najveći organ na telu, pokazuje da iznutra nešto nije dobro. Znači da sada delujemo preventivno, je li tako? Deca mogu da koriste vaše preparate. To što je jako važno da spomenemo zbog roditelja i zbog tog trenutka, da li mogu da koriste zbog sastojaka? Mogu, znači. Mogu i mala deca, naravno. I ja se zahvaljujem Grand televiziji i jednu kampanju koju vodim ovde, znači od početka smo zajedno, zaista pomogla je da se podigne svest ljudi da preventivno deluju na svoj organizam, a to je najvažnije. Kada kažemo preventivno, koje preparate onda treba da koristimo? Kapi za nos, kapi za uši, sirup Pribio, sirup Milosrdni anđeo, i ako su problemi sa kožom, i ako nisu, treba iznegovati kožu, ubrzati cirkulaciju krvi i ubrzati tu salivaciju, zato se krema i maže. Imate, na primjer, pacijente koji imaju veliki problem sa svrabom kože, a svrab kože isto bol i možda i jači od onog pravog bola. Tako da sa dermiokremom samo za 2-3 mazanja nema više svraba i onda čovjek kao da se ponovo rodi. Gde vas mogu potražiti? Nalazimo se u U Business centru u Novom Beogradu, tako da ljudi mogu da dođu do nas, mogu da nas obiđu. Pratimo naše pacijente kad uzimo i naše proizvode. Nisu sami nikada. Dajemo uputstva i dajemo savete kako da prebrode to. Hvala vam najlepše. Hvala vama. Zovem se Zorica Nedeljković. Mnogi me poznaju iz emisije Nikad nije kasno. Nadam se. Za kompaniju Bio Eliksir sam čula od kolega, od mnogih kolega do duše, i svi su baš prezadovoljni sa Bio Eliksirom. Imala sam velikih problema sa sinusima, velike glavobolje, gušenje, sekret mi je ust bio, suv nos, loše sam disala. Mnogo mi je smetalo dok pevam, jer sam taj sekret koji je se slivao, otpevam par pesama i već promukne. Kompaniji Bio Eliksir sam se obratila pre jedno desetinu dana. Moja detoksikacija je trajala 5 dana. Prva 3 dana mi je bilo jako teško. I posle 5 dana ja sam prodisala i mogu da vam kažem da mi je svanulo, jer toliko imam utisak da sam skinula ogroman teret. Jer toliko, mislim, taj pritisak u glavi, sve to je nestalo. Mnogo lakše pevam, mnogo mi je lakše u svemu, dišem lepo, ne smeta mi više ništa, nisam ni nervozna više, bila sam strašno i nervozna. Bio Eliksir bi preporučila svakom koji ima probleme kao što sam ih ja imala. Verujte, nećete ništa izgubiti, samo možete da dobijete zdravlje. A zdravlje je sreća.
kad imate zdravlje, onda ste i srećni. Samo jedan, niko nije.